Oronula fasada zgrade Pirotske gimnazije koja je pod zaštitom države vapi za rekonstrukcijom. Dobit će novo ruho zahvaljujući projektu koji je odobren gradu kroz program EUPRO Plus, čemu je doprinela i prošlogodišnja usvojena strategija integralnog razvoja opština u okrugu. Odobreni projekat primer je i rezultat i međuopštinske saradnje. Na vreme smo prepoznali da takva vrsta strategije se koristi u razvijenim zemljama Evropske unije i da se zapravo fondovi Evropske unije planiraju na osnovu takvih integralnih dokumenata. Tako da će ovim projektom u Dimitrovgradu biti neka rekonstrukcija vrtića, oni će dobiti dva vozila na ovom projektu. U Beloj Palanci će dve škole, u jednoj će biti pod, u drugoj mislim da je stolarija. U Babušnici jedna škola i kod nas gimnazije sva tri objekta, dakle onaj objekat za umetnost što mi zovemo autobus, Sokolana i naravno glavni centralni objekat gimnazije. Odobrenje projekta je prvi rezultat posle pripreme i prijavljivanja, a posao na realizaciji projekata tek sledi. Sledi i posao na drugom projektu odobrenom za Pirot. To je korak dalje ka otvaranju fakulteta u gradu, izrada predinvesticione studije izvodljivosti. Vi znate, mi smo još u prošlogodišnjem budžetu predvideli predstudiju za izvodljivost, za osnivanje visokoškolske ustanove u Pirotu. Ona je pozitivna. Pitanje je dana kada treba da je obelodanimo onako kako je to potrebno, međutim nama je sada potrebna i studija i nama je potreban i studijski program. U ovom projektu pokušat ćemo da uradimo obe stvari, to su dva dokumenta sa kojim se ide zapravo pred Vladu Republike Srbije, Senat Univerziteta, znate sami da je dao pozitivnu odluku da se osnuje visokoškolska ustanova, ali je važno da mi i dalje lobiramo da ta visokoškolska ustanova bude u Pirotu i da ona radi. Vrednost dva projekta odobrenih kroz programe EUPRO Plus za Pirot i okrug je 1,4 miliona dolara.